Danas ću malo da pričam o istoriji računara, ali ne generalno istoriji računara, već računar kakav imate ispred sebe. Znači miš, tastatura i monitor koji pokazuje sliku, a ne tekst. To se inače zove GUI, ili ti Graphical User Interface, na našem grafički korisnički interfejs. Zašto je to bitno? Zašto su pre toga svi računari bili u mogućnosti da pokazuju isključivo tekst? A za korišćenje takvih računara se moralo znati jako puno komandi. A GUI je sve to spakovao u par klikova i omogućio masovnu upotrebu računara. Glavna zabluda je ta da su personalni računari izmislili Microsoft ili Apple. Međutim, istina je ta da su prvi takav računar izmislili radnici kompanije Xerox 1973. godine i taj računar se zvao Xerox Alto. I kada su ga prezentovali glavnim ljudima Xeroxa, oni su ih bukvalno gledali kao ludake i rekli su im, citiram, želite da Xerox razmatra da pravi nešto što se zove miš. Naravno, nije potrebno reći koliko su samo pogrešili. Da su tad poslušali te inženjere, sada bi Xerox vjerovatno bio najbogatija firma na svetu. Međutim, pošto Xerox nije bio zainteresovan za taj računar, Apple je bukvalno samo ukrao tu ideju, pošto su prepoznali potencijal. I napravili računar 1983. godine koji se zvao Apple Lisa. Inače zvao se tako po ćerci Steve Jobsa. I to je bio prvi komercijalni računar koji je imao grafički interfejs. Imao je procesor od 5 MHz i 1 MB RAM memorije. I kada je taj računar došao do Microsofta, Bill Gates je naravno želeo da i on naprave nešto slično, to jest da Microsoft napravi nešto slično. Tako da je otišao u Apple i ubedio Steve Jobsa da radi za njega da mu Microsoft piše programe. A on je zapravo tajno krao celu tu ideju i tako je nastao Windows. E sad, možda se pitate zbog čega je to bilo toliko krađa. Zašto su se svi oni vodili onim što je Picasso rekao, to je dobri umetnici kopiraju, a veliki umetnici kradu. Posle toga, pošto se Windows ispostavio kao bolja opcija od onoga što je nudio Apple, sad u svetu ima više Windows računara nego svih ostalih zajedno. I također, Microsoft posjeduje sada deo Apple-a.